Pa ja bih kao prvo čestitao ekipi Metalca na zasluženoj pobjedi i rekao bih da je to za mene jedno od najprijatnijih iznenađenja ovog prvenstva. Ekipa koja zaista igra celu sezonu i voleo bih da je takvih ekipa u Superligi i u narednim sezonama što više. O samoj utakmici šta reći, prvo poluvreme smo imali neke svoje prilike koje nismo iskoristili. Ekipa Metalca je to uspela, sa dva evrogola su završili prvo poluvreme, a u drugom poluvremenu su, rekao bih, rutinski priveli u utakmicu kraju i, kažem, još jednom čestitam na zasluženoj pobjedi. Da se zahvalim prvo kolegi na lepim rečima i čestitkama i da poželim njima sve najbolje u sljedećoj sezoni i da se vrate u Superligu. Ovako da krenem, da čestitam celom klubu. Mislim da smo ovom pobedom, nadam se, bilo je neko predviđanje da će biti 40 bodova, sad evo 51 imamo, nadam se da smo ostali u ligi. Da čestitam svima u našem klubu, posebno naravno igračima koji nose najveće zasluge i koji su danas još jednom pokazali da su pravi. Odigrali smo odličnu utakmicu u prvom poluvremenu, puno prilika, u jako visokom intenzitetu, sve ono što želimo da radimo, sprovodimo, kako želimo da izgledamo na terenu, tako je i bilo. Na 1-0 smo imali taj neki, ajde, u tri tranzicije nas je ekipa Bačke ugrozila, mogli smo da budemo kažnjeni, ali posle drugog gola mislim da smo prelomili. U drugom je bilo super biti na ovoj utakmici sa naše strane. Kontrolisali smo stvari, imali dobar posed, dosta prilika i na kraju eto da istaknem da posle Milićevića, Lukovića, Pavlovića, to su klinci koji su 2004. godište, debitovao i golman Mateja Premović koji siguran sam u budućnosti će biti, koji je veliki potencijal i ovo je neka nagrada za njegov dobar rad na treninzima i bit će mu podstrek za budućnost. Ono što želim da istaknem, da sam preponosan na svoje igrače, iz puno razloga, reći ću neke, to je da smo u prvoj polusezoni uzeli 25 bodova, da smo do sada uzeli u drugoj 26. Znači malo smo napredovali, imamo konstantnost, jako sam ponosan na to što smo, da kažem, ajde, uspeli da u ligi koja je treća na svetu po tome da nema nerešenih rezultata, imamo 12 nerešenih rezultata. Puno nam je značio svaki taj bod i evo, mislim da smo uspeli da dođemo do cilja. Svaku utakmicu, ne samo u poslednjih 7-8 kola, smo igrali sa 5, 6, 7 mladih igrača protiv Vojvodine u Novom Sadu, isto kao i ovde protiv Partizana, Zvezde i ostalih, tako da ovaj klub je pokazao da ima svoj put, svoju strategiju, svi smo na tom putu, onako duvamo što se kaže u istu čorbu i negde mislim da, kao što i kolega rekao, da ljudi to prepoznaju i mi smo svi zaista zadovoljni, ponosni, iskomplikovalo se sve ovo što je bilo, želimo do kraja sezone da uzmemo što više bodova, da pokušamo da ostvarimo što bolji plasman i tako smo igrali od prvog kola, tako ćemo igrati do poslednjeg i imao sam potrebu da ovo kažem sada kada smo verovatno ostali u ligi, mislim 100%, ali tako? Da, i da jednostavno se zahvalim igračima na fenomenalnom odnosu na tokom cijele sezone, na vrhunskim treninzima, utakmicama, imat ćemo po čemu da pamtimo, a i da se zahvalim naravno i da čestitam rukovodstvu kluba i svima u Gornjem Milanovcu i nadam se da ćemo od sledeće sezone sa publikom još više uživati u dobrom fudbalu.